Ja sam oduševljen. Ovo mi je delovalo kao jedna prava porodična atmosfera. Doveli ste decu, vašu decu, tu su vam supruge, tu su ova deca koja su deo vaše košarkaške porodice, tako da ovo je velika familija, rekao bih, bravo. Da, žao mi je, nisam znao da danas škole rade vanredno, odrađuju neku subotu, pa je verovatno upola manje dece nego što bi realno trebalo da bude, ali dobro, u svakom slučaju ovo je lepa slika, baš što vi kažete, prava porodična atmosfera, mi mislimo da tako funkcionišemo i u klubu. Naravno, imamo problema malo funkcionisanju, ali sve to, mi kao nova uprava, to je sve normalno, mislim da ćemo se u hodu sve to rešavati, da dobijemo malo više termina za ove mlađe kategorije, da oni imaju malo više treninga. Bitno je da mi imamo kvantitet i da iz toga izvučemo neki kvalitet kroz selekcije, znači do prvog tima. Sad ću joj napraviti vezu i evo snimiti ovaj parket. Dakle, ono što radi prvi tim, rekao bih da je to neko seme koje se seje dole. Svi ovi momci su divni i bore se i tu je neka porodična atmosfera koja se prenosi dalje. Kako Pirot ima nešto što nema i drugi? Tako je, vi ste sa nama dugo godina i znate kako funkcionišemo u klubu. Čak sam bio i predsednik. Tako je, i mi biramo, pažljivo biramo igrače koje dovodimo u klub. Ne po svaku cenu, znači bitno nam je da to pre svega budu dobri momci koji će da ostave dobar utisak na publiku i na ove mlađe momke koji su, pretpostavljam, i njihov uzor. Znači da je najvažnije da oni budu dobri ljudi, da ovi mladi momci imaju šta da vide i onda mi imamo dobre rezultate. Ono što je takođe dobro da sami treneri stvaraju dobru atmosferu, vidim to ima i dosta roditelja. Ono što bih poželeo to je da sva ova deca dolaze subotom na utakmice. Bilo bi lepo. Mi smo i dali preporuku trenerima da kad koje mogućnosti, naravno svaka sledeća igra svoje utakmice, ali kad koje mogućnosti sa nekim obeležijem kluba dođe zajedno sa trenerom i gleda utakmice prvog tima. Oni to poštuju svi treneri, sad ko kada ima vremena naravno dođe i bilo bi lepo da to bude i masovnije. I u porodici je potrebno strpljenje dok rasti razvoje i ovde će biti potrebno strpljenje i rad veliki. Tako je, veliki rad, imamo puno trenera i mislim da se radi kvalitetno u mlađim selekcijama, naravno uvek to može bolje, ali dobro, nastojat ćemo da iz godine u godinu do svakog kupca mi budemo sve bolji. Evo, čekaju vas samo, pogledajte kako je lepa atmosfera. Da, lepa. Hvala i mlad predsednik, kompletno mlada ekipa, srećni i samo napred. Hvala.